Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz najmanjeg zajedničkog sadržavca. Potrebno je da odredimo najmanji broj vojnika koji je potreban da bismo mogli da ih poređamo u kolone od po 12 ili 16 ili 20 vojnika. Znači imamo određen broj vojnika i sada kad oni krenu da se ređaju po kolonama potrebno je da imamo da oni mogu da se poređu ili u 12 kolona ili u 16 ili u 20 koliko najmanje takvih vojnika možemo da imamo. E sada ovde ovi zadaci će biti rešovani tako ili da nađemo nzd ili da nađemo nzs za njih. Kako mi možemo da zaključimo da li se u zadatku traži nzd ili nzs? postoji više načina, ali glavni način kako to možemo da odredimo bez greške je da vidimo koji broj se traži u zavisnosti od ovih ponuđenih. Ako se traži neki veći broj da bude rešenje zadatka, onda radimo na ZS. A ako se traži manji broj, dakle ovde imamo neka tri dvocifrena broja, ako su rezultatu traži manji broj od njih da se dobije, onda je na ZD s obzirom da ovde po tekstu zadatka je koncepcija da mi moramo da nađemo neki najmanji broj koji može da se podeli ujedno sa 12, 16 i 20, znači to će biti ogroman broj, možda će biti trocifran, onda ćemo morati da radimo najmanji zajednički sadržalac. Znači prepišemo ove prve 12, 16, 20 i tražimo najmanji zajednički sadržalac. Sad delimo ove prve prostim brojevima, bitno je da barem jedan od njih može da se podeli nekim prostim brojem. Dakle, sva tri broja možemo podeliti sa 2, 12 podeljeno sa 2 je 6, 16 sa 2 je 8, 20 sa 2 je 10. Opet možemo da ih podelimo sa 2, 6 podeljeno sa 2 je 3, 8 podeljeno sa 2 je 4, 10 podeljeno sa 2, 5. Opet ovde imamo barem jedan broj koji može da se podeli sa 2, to je četvorka. Sve ove ostale prepisujemo, 4 podeljeno sa 2 je 2. Opet možemo sa 2 dobijemo rezultat ovde je 1 kad podelimo 2 sa 2. Sada možemo da delimo sa trojkom. 3. 3 podeljeno sa 3 je 1, jedinicu prepisujemo, 5 ne može da se podeli sa 3 to prepisujemo. I na kraju podelimo i sa 5, ove dve jedinice prepisujemo 5 podeljeno sa 5, to je 1 i sad dobili smo rešenje, dobili smo na zasaz ove naše prve potrebno je samo još ove prve da izmnožimo 5 puta 2 biće 10 3 puta 2 je 6 i 2 puta 2 je 4 dakle imamo da je to 4 puta 6 puta 10 odnosno to će biti 24 puta 10 biće 240, znači najmanji zajednički satržilac za prve 12, 16 20 i 240, tako da ako mi želimo da odaberemo određeni broj vojnika, da možemo da ih postrojimo u kolonama da bude ili 12 ili 16 ili 20 vojnika, minimalno koliko možemo da uzmemo vojnika je 240. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.